Bog vam pomogao, dobri moji Srbi. Bog vam pomogao, niko vam ništa ne mogao, ali izgleda da ova policija može svašta. Danas sam malo patrolirao gradom, zapravo ne malo, malo više sam patrolirao. Hteo sam da vidim gde se šta dešava, kako se stvari odvijaju i tako dalje. Sve u svemu, ništa posebno. Imali smo mnogo gorih situacija u Beogradu kad su u pitanju isti ti pederi. Naprimjer, 10. oktober 2010. će ostati sigurno kao jedan od najstrašnijih dana u istoriji tog sukoba, pošto to je nešto što egzistira kod nas već duže vreme. Znamo da od 2001. se vodi taj rat, pa kad ko izgubi, kad ko dobije, ali ovaj put je bilo nešto sasvim drugačije i nešto potpuno novo i posebno. Zašto? Zato što došli su pederi iz cele Evrope da šetaju gradom Beogradom, koji je glavni grad zemlje koja nije članica te Evropske unije, iz čistog razloga da ponize našu zemlju još ko zna koji put. Sigurno na ovo nije ni zadnje poniženje koje smo morali danas da istrpimo, bit će toga još, siguran sam sasvim, ali isto tako mislim da tamo negde na zapadu postoje čitavi timovi ljudi koji smišljaju nove ujdurme za ovaj narod i nova iznenađenja i nove podlosti i tako dalje, znate. Prvo kad pogledate i sam taj naš takozvani evropski put, shvatite da je to jedan apsolutni idiotluk na koji mi pristajemo svi, mada, slava Bogu, koliko primećujem kako vreme odmiče, sve je manji i manji broj procenat, sve je manji i manji procenat ljudi koji su za priključenje Evropskoj uniji, a sada je već mnogo veliki broj onih koji su protiv toga. Čini mi se da je cifra kreće, da se kreće negde preko 80, možda i 85% protiv. Što je sasvim u redu i sasvim ispravno. Ako uzmemo obzir da su oni svojevremeno pričali skinite Miloševića pa ćete ući u Evropsku uniju. Skinu smo Miloševića, potera smo ga u Hag, to je bio sledeći uslov za Evropsku uniju. Onda su rekli, dobro, morate ovo, morate ono, morate da otvarate razna poglavlja i tako dalje. Sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, tako se beše to zvalo, jeli. Sve smo mi to polako odrađivali i onda nam je negde, čini mi se, bio određen prvi neki dan, datum ko neka 2007-2008. godina, čini mi se da je tako bilo. Taj datum je, kad smo se približili malo na par godina od tog datuma, pomeren za 2012. godinu, onda je 2012. postala 2015. onda je 2015. postala 2020. onda je 2020. postala 2025. i ja upravo sad očekujem da se to pomeri opet za jedno 5 godina, pa ćemo onda imati novi rok 2030. godine. Za to vreme mnoge zemlje koje su po svim parametrima ispod nas su bez problema postajale članice te Evropske unije. Kad sam to rekao juče prekiče jednom svom prijatelju, on je to prokomentarisao, da, ali oni su bezuslovno pristali da uđu u NATO. Pa čekajte, jel mi čekamo za ulazak u Evropsku uniju ili čekamo za ulazak u NATO? Neka nam neko objasni, ako je NATO uslov za ulazak u Evropsku uniju, ako je to glavna stvar koju mi moramo da ispunimo, onda nećemo Evropsku uniju. I to je sasvim sigurno, tu mogu oni da se trude sada koliko god hoće, posle svega ovoga što su nam priredili, posle svih tih poniženja koje su nam priredili, mi više nismo motivisani da ni da razgovaramo sa njima. A kamoli da pregovaramo o nekoj daljoj saradnji i nekom pridruženju i tako dalje. Ja bar tako mislim i mislim da u ovom trenutku većina naroda tako misli.
pa i ovo danas, jako je ispala sve to jako bedno i uz pomoć, uz gospodnju pomoć je, eto, i samo nebo nam podarilo tu kišu i tu hladnoću i to koja nije pogodovala njihovim gologuzim šetnjama. Jednostavno, to sve ispalo jako kilavo, mlitavo, bilo je nekoliko sukoba po gradu, video sam par slupanih policijskih vozila, i to onih malo ozbiljnijih od ove interventne brigade. Tako da, mislim da je to samo nešto što pravi trošak samom našem sistemu, samom našem društvu, a nikakav benefit nemamo od toga. Ono što sam čuo da je svim tim zapadnim moćnicima, ne mislim sada na ove evropske face i to, nego na one koji su u vrhu te globalističke piramide, čak i sam Rockefeller je insistirao na tome da se po svaku cenu to danas održi, odnosno cela ta nedelja, da bude sve kako treba, pare nisu problem. Pored naše policije koja ih je sve vreme štitila dok su trajale te njihove manifestacije razne, angažovana je i neka privatna agencija izraelska tipa ovih američkih Black Watersa i šta ja znam, koji su obezbeđivali isto to mesto, tako da su oni imali jedan dvostruki pa i trostruki sistem zaštite od zaboga naroda koji bi trebao da bude oduševljen što se takav jedan događaj događa u njihovom gradu. Naravno da nismo oduševljeni, naravno daleko od toga da ih želimo uopšte u svojoj blizini, neka njih u svojim kućama nek rade šta hoće i šta misle da je normalno, ali propagirati to javno i promovisati je potpuno nešto što je za naš narod neprihvatljivo. I oni to znaju, znate. Oni to znaju i oni to namerno rade. Oni su počeli, sami znate, videli ste da su počeli po vrtićima deci da objašnjavaju šta je to, kako to i tako dalje. Ne bi li što više dece zainteresovali za to, da se deca međusobno pipkaju, štipkaju i ostalo kako oni to zamišljaju. Zatim su to ubacili u osnovne škole, pa i u srednje škole, pa onda pošto poto pokušavaju da da izmanipulišu narod i da im objasne kako je to jedna sasvim normalna stvar i kako je to stvar opredeljenja. Međutim, iz međunarodne klasifikacije bolesti još uvek sve to nije povučeno i znači pod onom grupom šifara koja počinje sa F, a znamo o čemu se radi pod F, to valjda svako zna da ima šta znači kad neko ima F dijagnozu, još uvek postoje te bolesti, jeli, pošto koliko god se oni trudili, to je i dalje ostalo u nekom tamo zapećku, u nekoj tački 3, 4 ili ne znam šta, mislim da je F65, pa onda ima razne tačkice, da je to nešto što je moguće leščiti. E sad, da bi neko bio lečen, on prvo mora da prizna da ima problem, znate. A oni ne žele da priznaju da imaju problem, jer im je tako finansijski isplativije. Sve je više tih ljudi koji u nekoj fazi svog života i svog profesionalnog angažovanja kao osobe koje voli isti pol, dolazi do nivoa da hoće da promeni svoj pol. Mada mi znamo da je to već Božijom uredbom rešeno i da postoje, to su naučnici utvrdili, da postoje ti X i Y hromozomi, znači X, Y ako ste, onda ste muško, ako ste XX, onda ste žensko i to je već predodređeno samim rođenjem, nema tu sad opredeljenja, ili si muško ili si žensko. Samo možeš da budeš, znate, ako majka muškom detetu
da se igra s lutkama i tera ga da se igra sa devojčicama, sasvim je logično da će on jednog dana postati peder. Jer nema druge, shvatate. On je potpuno vaspitan kao ovaj žensko dete. I njemu će to biti normalno i prihvatljivo da bude ovaj to što misli da treba da bude. I to što on misli da je rođen u pogrešnom telu, to je upravo deo toga što su tako u njegovom životu kockice slagane da je on došao do toga da to tako mora biti. I sad pazite, jednu takvu osobu koja kaže ja hoću da dođe kod lekara, jeli, na pregled i to, i kaže, znate šta, ja hoću sad da svoje muške atribute da uklonim i molim vas da mi date hormone, hoću da mi izrastu grudi, jer ja sam ovaj žena koja je rođena u telu muškarca. Sad kad se takva stvar dogodi, znate, onda ovaj, takva osoba pobere aplauze tih lekara i naravno kao bravo, vi ste transgender, to je prava stvar, ispravna odluka. Znate. I naravno država plaća tu operaciju. Znate, država nema para da ljudima plati recimo operacije kuka, da im ugrade kvalitetan kuk, nema para recimo da se operiše, evo ja konkretno imam sada problem sa tom nekakvom haglundovom petom, kaže može ta klasična operacija se uradi na Banjici uz 3 meseca oporavka, znači ja sam 3 meseca radno nesposoban, jer ne mogu da praktično hodam na tu nogu, ili kaže možete idete kod privatnika ovaj, gde ćete za 120 do 150 hiljada dinara to uraditi endoskopski i onda možete sutradan da se vratite po svom poslu. A vidite, sad ja ne mogu svoj neki deformitet koji se javio da rešim operacijom o trošku države, a onaj koji hoće da uradi to takozvanu promenu pola, za njega će država da da tih 100.000 ili 200.000 dinara koliko košta, ovaj, i onda oni kažu mi smo diskriminisani. Ne gospodo, ne braćo draga, nego smo mi normalni diskriminisani od njih. Jer ako ja ne mogu nešto što se pojavilo kod mene kao deformitet da operišem o državnom trošku, zašto bi onda oni mogli da rade izlišnu operaciju o državnom trošku? Ako je to njihovo opredeljenje i ako oni misle da je to tako, niko ne može da dokaže suprotno i samim tim jednostavno, molim vas, draga gospodo, gej, lezbo i kakve druge orijentacije, platite sami sebi tu operaciju. I sada ispričam vam još jednu stvar. Zamislite se sada, recimo, kada bi ja došao kod istog tog lekara, kod kog je došao taj koji kaže secite to, dajte mi grudi, ja hoću da budem žensko, i ja dođem kod tog lekara i kažem, izvinite, molim vas, da li biste mogli da mi odsečete nogu? Do kolena, ne treba više. Kaže, a zašto? Pa zato što sam ja invalid koji je rođen u zdravom telu. Ja se osjećam kao invalid. Prvo, ne da mi neće država dati pare za to, drugo, ovo će me proslediti u lazu, da vide šta to nije u redu sa mnom. Znači, ja sam bolesnik. Bolesnik, a imam isti problem koji ima i onaj koji je došao da menja pol. E sad, ako malo dublje razmislite, šta on to govori? Znači, ja ću i bez noge moći i dalje da pravim decu, a onaj, kad odradi tu operaciju, on više nikad neće moći da ima dece. I to je sve u sklopu one čuvene agende i one čuvene priče o depopulaciji, jer što manje dece, to bolje. To su njihove reči. Jednostavno, cilj je da se uspostavi ta stroga kontrola rađanja i cilj je da u perspektivi, oni hoće do 2030. to da bude, da oni reše problem prenaseljenosti zemljine kugle, jer oni tvrde da zbog toga mi upadamo u ogroman problem
sa nedostatkom hrane, problem sa svim ovim što sada vidite, a svima vam je jasno kao dan da mi nikakav problem nemamo sa manjkom hrane, da je sve ovo što se sada događa, konkretno na dnevnom redu nestašica mleka, znači da je to veštački izazvana nestašica mleka, jer jednostavno toliko su srozali cenu, otkupnu cenu mleka, da više ni jedan stočar neće da daje svoje mleko u otkup. Pa nije lud. Znate, bolje da svinje nahrani sa tim mlekom nego da daje u otkup razbojnicima. Isto je tako bilo i sa brašnom, ako se sećate, i sa šećerom i tako. Jedino nije naša krivica ono sa toalet papirom, to su Amerikanci, verovatno iz straha, znate, pa kad se kad je neko u velikom strahu, on onda dobije proliv i tako, pa mu onda treba više toalet papira. Oni su zato znali da kad krene neka nesreća, treba imati puno toalet papira, jer ćeš svaki čas imati proliv od straha. Pošto mi nismo skloni tim strahovima, jer smo mi preživjeli, baš upravo od njih smo proživjeli sve te stvari kojih se oni plaše, mi nismo nešto arčili taj papir toaletni i jednostavno nije nam bilo potrebno da pravimo nikakve zalihe toga, ali sad se prave već zalihe neke hrane i tako dalje, to trajno mleko prvo nestane sa rafova. Ali hoću vam reći jednu stvar. Mi se moramo obračunati kad tad sa svim tim što nam se servira kao naša obaveza. Vi morate smanjiti potrošnju struje. Zašto smanjimo potrošnju struje? U čemu je problem? Mi imamo jedan veliki problem, opet ću to ponoviti i opet će me gomila ljudi pljuvati. Zemlje koje imaju nuklearne elektrane, oni neće nikad imati problem sa strujom. Ako dospemo u situaciju iz bilo kog razloga da dođemo do toga da uđemo u neku nuklearnu zimu ili neku zimu koja će biti izazvana nekom erupcijom nekog supervulkana, mi ćemo imati problem onda zaista sa energijom, jer će biti potrebno, bit će dodatna potreba za grejanjem, znači morat ćemo da pojačamo grejanje, morat ćemo da pojačamo i da uvedemo grejanje u plastenike i staklene bašte i tako dalje, da bi imali koliko toliko hrane da se prehranimo, pored onih rezervi obaveznih koje svaka država uvek ima. Tako da, dok to ne prođe, mi ćemo morati da se, eto tako, snalazimo malo i oko hrane i oko svega, a kažem, u ovim uslovima u kojima mi sada jesmo, nećemo imati dovoljno struje, jer jednostavno nije dovoljno. Ovi kapaciteti koje imamo nisu dovoljni. Nemojte me samo prozivati da je to prljava energija, jer je ta energija čistija od energije koja se dobija od lignita. Vi se sećate onog slučaja koji je bio, kad beše proletos ili jesenas, ne mogu setim kada, sa onim loženjem onog uglja zagađenog sa blatom i ne znam čime još. Vi se sećate da smo imali ogroman problem sa onim nekim lignitom koji je kopan iz onih kopova u Kolubari koji su bili potopljeni 2014. i da je tu došlo do toga da je taj lignit koji je ležao godinama u toj vodi, ili je jako dugo vremena trebalo da se isuši ta voda i da se izbaci iz tog basena, da je taj lignit imao pojačani koncentrat sumpora. Taj sumpor u sagorevanju se pojavljuje kao sumpor dioksid. Taj sumpor dioksid, već sam ranije pričao, izaziva vrlo ozbiljne smetnje u respiratornom sistemu, jer se u plućima u dodiru sa vodom koja je uvek imana u plućima pretvara u sumpornu kiselinu. Ta sumporna kiselina razjeda unutrašnjost pluća i onda pravi probleme
razno razne prolućne, to će vam svaki lekar objasniti šta može sve od toga da bude, a može dosta toga i to dosta ozbiljnih problema da nastane. Tako da, toga svega nemate kod nuklearne energije, taj radioaktivni otpad, on je ipak skroman u odnosu na ono što ostaje iza tog lignita kad se gori. Znate, taj šut koji se izbacuje iz termoelektrana, i vi mislite da je on čist, da on može da stoji tako vekovima tu i da ništa ne bude, jeli? Pa ja ću vam reći, taj lignit, odnosno kad se gori i kad ostane taj pepeo iza, postoji prirodna radioaktivnost koja postoji i u samoj zemlji, a naročito u uglju, tom koji je fosilno gorivo, veoma staro. Mi imamo dosta te prirodne radioaktivnosti, ne dosta da bi komad uglja nas mogao da ubije, ali kad tu hiljade i stotine hiljade tona se sagori i kad ostane sav taj šut posle tog uglja, tu se pojavljuje značajna radioaktivnost koja vremenom može da upropasti zdravlje tih ljudi koji žive u okolini. Pored onog pomenutog već sumpor dioksida, pored ugljen dioksida, pored ugljen monoksida koji se javlja, znači termoelektrane su katastrofa. To je najvaljda, najprljavija energija koja se može dobiti na taj način. Možda jedinu mazut gori, nisam siguran, ali to bi trebalo konsultovati nekog tehnologa da nam objasni. Ali kažem, nuklearna energija, jedini je problem da, eto, kao to što se dešava tamo po Ukrajini, da jedna strana uzme pa počne da bombarduje tu nuklearnu elektranu, ali čujte, isto tako neko može i da baci atomsku bombu na vašu zemlju, pa da se isto to desi i u stvari još mnogo gore da bude. Tako da, ne treba bežati od toga. Treba to prihvatiti kao prelazno rešenje, jer naravno ima rešenja koje samo treba primeniti i da dođemo konačno do te čiste energije. A što se tiče vozila, takođe, velika je prevara ovo, to ćete shvatiti za par godina. Velika je prevara ovo sa električnim automobilima koji idu na litijum-ionske baterije i litijum-polimerske, zavisi. Šta će se desiti kad te baterije dotraju, kad budu došle na red za zamenu? Već će oni skladištiti to. Pazite, taj litijum je isto vrlo jedna opasna stvar. Otrovna, toksična, šta god. I vrlo zapaljiva, pazite, i pritom jako opasna kad se zapali, jer je ne možete ugasiti, nikako je ne možete ugasiti. Gde će to biti skladišteno? Šta će biti sa tim otpadom? Znači, to je jedno rešenje koje je urađeno i koje sad mora da bude isplaćeno, cela ta investicija koja je uložena u ta istraživanja. U ovom trenutku najbolje bi bilo da se većina kola koja se proizvodi, da se ubrzano otvore kapaciteti za proizvodnju vodonika i metan. Znači, vodonik i metan su u ovom trenutku najprihvatljivija goriva, prirodna čak goriva, za motore sa unutrašnjim sagorevanjem, koji najmanje zagađaju okolinu. I nemojte da vas lažu o nijekakvom ugljen dioksidu, jer isto kao što je bilo pre 50 godina, kad sam ja učio školu, ili možda i skoro 60 godina, 55 godina, isti je sastav vazduha kao i onda. 78% azota, 21% kiseonika, 1% ugljen dioksida i ostalih gasova. Znači, taj ugljen dioksid nije se pomerio čak ni na 2%. Znači, još uvek je 1% ga ima u atmosferi. I lažu vas sve kad vam kažu za efekat staklene bašte. Oni zagrevaju atmosferu, oni zagrevaju zemlju, ali oni to rade svesno da bi nas ubedili
kako ne treba da radimo to, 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 to i kako bi rekli ima vas previše i pravite suviše ugljen dioksida i samim vašim disanjem, pa mi moramo da vas pobijemo da bismo mogli lakše da dišemo na planeti Zemlji. Znači, to je njihov cilj. E, sada da vam kažem jednu stvar. Mi moramo da se izborimo za naše mesto pod suncem. Mi nismo beskorisne izjalice, kako oni nas umeju da zovu vrlo često. Mi smo ljudi isti kao i oni. Mi nismo ni po čemu manje vredni i naši životi nisu manje vredni, niti životi naše dece. I njima to treba jasno staviti do znanja. A pošto su oni ogromna manjina, njima treba onda objasniti da će morati da ispaštaju zbog tih svojih stavova. A kako je rekao sveti Filaret Moskovski, Bog voli dobrodušni mir, ali i blagosilja pravedan rat. Jer otkako postoje na zemlji nemirni ljudi, mir se ne može imati bez pomoći vojske. Rat je svešteno delo za one koji ga prihvataju po neophodnosti za zaštitu pravde, vere i otačanstva. Ili još jedna stvar koju ću vam citirati od svetog Filareta Moskovskog, koja kaže: lične neprijatelje blagosiljaj, neprijatelja vere se gnušaj, a neprijatelje otačanstva satiri. Znači, neprijatelji otačanstva su i neprijatelji ljudskog roda. Prema tome, poslušajte svetog Filareta i spremajte se za obračun sa ovima, jer oni neće odustati od onog što su namerili. Sačekajte oktobar da vidite kakvo su vam iznenađenje spremili u vidu novih varijanti COVID-a. Hvala vam što ste me i dalje pažljivo slušali, nadam se da ste me prepoznali, jer sam malo izmenio lični opis, ali to je zato što hoću da se maskiram u Klausa Švaba, pa da probam da ga zamenim tamo u Davosu, da vidim ili mogu nešto da izbunjam neku privilegiju za srpski narod. Šalim se, naravno. Budite mi dobro i s Bogom, vidimo se iduće nedelje, ako Bog da.